многу се беа проглашивале за фаворита пре почетка Лига првака. Сад трето место, како се задоволен на ове сезоне? Па, ипак ако смо изгубили полуфинале, ову сезону Лигу првака смо, мислим да смо одлично одиграли, завршили први у групи. Кај гледаш коју групу смо имали, Кил, Вешпрем, Фленсбург, Загре, Плок, била врло тешка група. И изгубили смо јуче против Кице у полуфинале. Било е тешко, имали смо прилике да прођемо, мало нам фалило среће, неке деталје, били смо врло близо уќу у финалу и тешко, разочарани смо били, али данас, са данашњом побједом, морал нам се диго и ипак завршимо ту Лигу првака на једну побједу и на треће место и ипак е позитивно за нас. Победили сте у Лиги првака, изгубили сте у полуфинале. Шта пресуджуе да дођете оне корак задње да преминете? Не, пуно. Један гол, два, једну одлику, две. Видели смо да обаде полуфинале су биле тешке и држило се до краја времена. Тако да можда мало више среће, како сам рекао. Имали смо прилике јуче на две-три акције у нападу. Смо промашили шутеве или нисмо забрали добре опције и то ћемо радити и сигурен сам да ћемо доћи још јачи до следеће сезоне. На идуће сезоне долази вам неке нове појачања. Јел може са нима доћи до оне циљ конечни, до трофеј? Па видели смо да већ ову сезону смо имали прилике да дођемо до наш циљ, ући у финалу и освојити трофеј. Тако да до године можда ћемо бити још јачи, али ево, ова сезона смо већ могли то направити, тако да ако смо јачи, онда ћемо бити још опасни.